Ja sam Magdalena Vrala, danas ću voditi intervju s gospodinom. Za početak biste nam se mogli predstaviti ime, prezime, odakle dolazite? Ja sam Anton Pfeiffer, dolazim iz Bačke. Kakva je bila vaša obitelj? Gdje ste živjeli i čime su se bavili vaši roditelji? Pa naši roditelji, tata je bio, odnosno oni su došli iz Bačke Palanke. Oni su imali vodenicu i po tome je on iza rata, odnosno pre rata je došao i oni su ga odmah, čim su saznali da je on mlinu imao, tata, onda su ga odmah bacili u Plavnu u mlin. A mama je bila domaćica. Mama je bila 3 godine i 3 mjeseca u logoru u Gakovu. Tamo je bila sa bakom i prabakom koje su umrle u logoru. I ona je tamo bila dotle dok tata nju nije izvadio iz logora i došli u Plavnu i tu smo se nas 4 rodili. I brat i sestre, tako da smo tu bili do 56. Kad sam krenio u 1. razred ja, onda smo došli u Bač. I tu je tata opet radio u mlinu i mama je ostala domaćica i tako da je to. Kako vam je izgledala svakodnevica dok ste bili dijete, škola, igre? Ma lijepo je bilo, kao djeca kod djeca, jer nas je bilo uvijek 4 i onda smo uvijek imali susjede koji su dolazili k nama zato što nas je bilo više. U školu sam išao ja u Bačku Palanku 2 godine u školu učenika u privredi. A u Baču sam ja bio, imali smo društvo jedno koje je bilo što muški što ženski, bilo je nas oko 20. A ja sam bio kao po običaju. Ja sam bio jednostavno, sam znao uvijek koje što i dan danas, lijepo znam plesat što i jeste istina i volim plesati i pjevati i tako da smo mi imali uvijek, kad sam ja dolazio, nikad nisu počeli ta koja je slavila ili rođendan ili ne znam ja što, oni su uvijek čekali da ja dođem pa da ja sa slavljenicom otvorim ples. I to je bilo uvijek tako svaki dan, svaka subota. I ja sam išao svake subote i u svatove. Pa je meni moj pokojni tata je rekao, kaže, pa ti ćeš sve novce dati za svatove. Tako da, a ja sam rekao, tata ne brini se ti za mene i za moje svatove. To ja znam šta ću napraviti s tim i tu nije uopće problema. Tako da ja sam se uvijek veselio koji što je dan danas. Tako da nema uopće problema s tim. Škola, igre i to, ja sam uvijek volio društvo i išao sam na sve balove. Bio su vatrogasni balovi, med bal, seljački bal, hrvatski bal. Sve je to bilo u ovo vrijeme ko što je sad ovo ispred. Sad će početi korizma, ali to je sve bilo i ja sam uvijek išao tako da je jedna žena uvijek rekla, Kata se zvala, ona je rekla, kaže, pa majstore, ja i ti, bez nas izgleda nema ni svatova, ni balova, ni ništa ako mi nismo tu. Tako da je bilo stvarno jako lijepo. Imao sam jako lijepo djetinjstvo što se tiče toga. I u crkvu smo išli redovito, to moram reći, nema tu, to što je. Mi smo, čak su neki rekli, vidi, mi smo išli naš 4 ispred, a tata i mama su išli iza nas. Tako smo išli u crkvu. I morali smo šutiti, biti mirni i kakvi, nema tu. Kakva je bila zajednica u kojoj ste živjeli? Je li se otvoreno pričalo o tome da imate njemačke korijene? Nije, zato što smo mi živjeli u društvu gdje su, što bi rekli ono tamo kod nas u Bačkoj, je bilo Šokci. Nisu se oni predstavili kao Hrvati, nego baš kao Šokci. Nisu ništa pričali njemački korijeni, jer mi smo faktički bili zvani kao Švabi. Nisu bili Njemci, nego su bili Švabi, zato što naši roditelji nisu htjeli ići za Njemačku. I onda su njih zvali i crni Švabi. I mama i tata nisu nikako htjeli ići za Njemačku. Jeste li njegovali njemačke običaje i koje možete li nam opisati neke?
Pa običaje mi nismo imali jer smo živjeli u tom dijelu gdje su bili ti Hrvati, odnosno Šokci što kažu. I ja sam tu igrao i u folkloru, sve s tim Šokcima i družio se i tako da smo s tim se zabavljali. A koji se jezik govorio kod vas kod kuće? Švapski jezik. Nama su, na primjer, mama je uvijek s nama, tata je radio navodno u mlinu, jel, kao što je radio, obično zarađivao. A mi smo onda s mamom koja je bila domaćica i ona je nas učila da jednostavno švapski kod kuće moramo pričati. Ali smo mi išli i u crkvu svaki dan, ona je nas stalno je bila, vjernica je bila nemoguća i tata isto, tako da smo mi naučili, zato je moj brat ovaj što je svećenik, on je jednostavno i danas još svećenik u Odžacima i u Apatinu. I tako da su mi vjernici bili katolici samo takvi. A šta se jelo kod vas kod kuće? Koje vam je bilo najdraže jelo? Granadir marš. A to je krumpir, ako ljudi ne znaju, to je krumpir, prženi luk sa crvenom paprikom i tijesto, trgančići kako ih sad zovu. To mi je bilo najdraže. Onda šufnudle, pa flute, to je ne znam, to mnogi ni ne znaju što je, a to se sve radi sa krumpirom i sa brašnom. To je mama, ona je bila domaćica, ona nigdje nije radila, ali ona to sve tako fino, a od kolača smo uvijek voljeli najviše šnenokle. To je, što kažu ovdje negdje, tičije mlijeko. Ja volim to šnenokle, a volim i štrudle, smo mi rekli, štrudla, ne gužvara, nego štrudla. Tako da smo i te štrudle smo volili. Onda kad mama napravi debele, onako fine, pune, to je bilo jedan red. Što je ono što su naši Šokci tamo u Baču rekli, jedan red. Jesu li neki članovi vaše obitelji bili u logoru i je li se u obitelji ikada pričalo o toj sudbini? Mama mi je jedino to što znam. Mi smo išli, to je bilo to sam i upoznao ove iz Vukovara Njemce. Tamo je bio gospodin Kis koji je bio predsjednik, a ja sam već bio onda ovdje. To je bilo poslije rata, valjda tako, sad ne mogu se sjetiti. Uglavnom su oni došli i ja i brat smo išli, on kao svećenik, da posveti te švapske grobove u Gakovo i mama mi ništa nije htjela reći dok se nismo mi vratili. Kad smo se mi vratili iz Gakova, onda je ona meni pričala kako je ona u toj prvoj ulici lijevo bila 3 godine i 3 mjeseca u logoru gdje je timarila konje. I nju je spasio Srbin koji je bio tamo nadležan, jer kad su Rusi došli, on je rekao sklanjajte se gdje možete. Samo da, i mama je uvijek govorila, samo nemojte da vam Rusi dođu. Inače kaže, ko zna šta bi bilo. I gdje bi ona doživjela, jer bi tu je bila i njena baka i prabaka. A tata je bio onda već radio opet u Plavnoj, u mlinu, tu zato što su oni imali, njemu su uzeli i kuću i vodenicu u Bačkoj Palanci, jer su oba dvoje iz Bačke Palanke, pa su se znali i onda tako da su njega odmah uzeli čim su čuli da je on vodenicu, odmah ga bacili u Plavnu jer je tamo trebalo u mlinu raditi. I onda tek kad je on saznao gdje je ona i polako i onda je doveo nju u Plavnu i tamo su se mi svi 4 rodili i igrali se i tako eto. To je bilo. Tamo smo se i krstili u crkvi Svetog Jakova i to je to. Kakav je bio odnos ostalih sumještana prema manjinama nakon rata? A pazite, kod nas se nije to ni gledalo toliko. Ne, bar kod nas. U tom Baču gdje sam ja bio, mi smo svi bili društvo jedno koje je bilo svih nacionalnosti. Tako da uopće nije bilo problema koje nacionalnosti, što se desilo i kako je bilo, ništa nije bilo. Mi smo oduvijek bili, jer oni su nas svi znali i u selu i svugdje da su mi Njemci. Zato što Švabe, odnosno Švabi. Tako su nas zvali svi. Evo, ide Švaba i gotovo. Ali dobro, mi na to nismo davali ništa, mi smo držali svoje. Naša mama je rekla,
i tata, vi ste to i vi se nigdje nemate čega plašiti. Tako da smo mi stalno bili u školi. Ja sam morao ustajati u školi zato što sam ja bio i Njemac, i Švaba što kažu, i išao u crkvu. I te neke su onda u ono vrijeme nije se smjelo kao, ali naša mama je rekla nema, prvo tamo, a nek ona dođe. Bila je jedna biserka, to neću nikad zaboraviti. Učiteljica koja je mene podigla i kaže, ajde, kaže, ustani, ko je bio još u crkvi? Ništa, ja ustanem i kad ja dođem kući, ja kažem mami, ona kaže, iću ja sutra kod učiteljice. I ona kad je došla, ova je bila gotova, ona je rekla, nemojte samo reći direktoru, jer ja ću dobiti onda otkaze. Naša mama je bila, nema tu, kakvi, to je stvarno ono što je pokojna, ali je bila stvarno jako. Za Njemačku, za kao Njemce, Švabe, mi, i za crkvu, tu nema, tu je bila i glavna, nema šta, tu se nije moglo ništa protivrečiti, ništa. Tako da smo, eto, uglavnom, tu smo nekako i odrasli s tim, da smo uvijek mi razgovarali sa njom kod kuće švapski, što kaže, zato ja znam i njemački malo bolje, jer ona je mene učila goticu pisati. Tako da sam ja učio onda od nje, ona je znala jako lijepo pisati. I onda sam ja učio isto pisati goticu koja je bila stvarno posebno. To su slova posebna i tu sam ja volio. Onda kad je ona imala vremena da mene uči pisati goticu. Da. Tako da, eto, tu smo se držali jako. S te strane, kao Njemci, kao Švabi, što kažu ono, ali nema tu kakvi, to je bilo, bez toga ništa, a bez molitve prije jela i toga isto ništa, nema kakvi. Tako da smo, s te strane, tako smo i od uvijek. Od uvijek, od malena do dan danas, evo ja se toga držim i tu nema šta drugo. Spomenuli ste nam švapski, jel bi nam mogli reći nešto na švapskom? Pa ja, ich möchte schon. Ich weiß schon, dass das sehr schwer ist zu verstehen. Manche Leute, die sagen, oh, von wo kommst du? Wenn ich komme auf Deutschland und dann sagen sie, wie weißt du so gut Deutsch? Ich sage, ja, ich war zu Hause, haben wir immer gesprochen, Schwäbisch, aber das ist schon noch leichter, wenn ich komme zu der Schwester, die ist in Deutschland und dort tun wir wieder so reden, so wie Schwaben. Aber doch, das geht schon bei mir, ich habe ja schon jetzt Jahre, ich bin jetzt in Jahre auch schon und dass ich weiß das, ich möchte auch da sagen, wenn ich komme, ich sage ihnen, oh Junge, ich bin da, wir Junge, wir sind da. Und jetzt alle sagen mir, wenn ich komme da hier, und dann sagen sie, der Junge ist da. Der Junge, to je mladost. Ja, und das sage ich immer. Und dann, wenn ich gehe in die Kirche, oder gehe ich zum Bruder, oder zu der Schwester auf Batsch, und so, dass ich kann auch reden, Deutsche. Und dann fragen sie mich, warum tust du nicht immer sowas reden? Ich weiß ja nicht, ob jemand versteht sowas. Und so, das ist interessant, wirklich. Ja, weil ich habe einmal an der Grenze, kommen von Deutschland, die Leute, und da am Bogojevo, und da sind so viel Kälte. Kälte, und sie sagen, was ist das? Das sind šnake. Oni u Njemačkoj kažu šnake za komarce, a mi smo rekli kelze. Tako da to je bilo interesantno. I habe ich mit denen, ja sam uvijek mogao, da ne kažem, uvijek šprehovo sa njima iz Njemačke koji su došli, ja sam govorio onda, ich möchte mi da ich Deutsch spreche und ihr langsam, dass ich alles verstehe, so wie ihr auch. Und dann gehen wir wieder weiter. Gehen wir trinken was, Schnaps oder Wein oder essen, trinken, spazieren, arbeiten und so. Das weiß ich schon. Ja, das geht schon. Bei uns Jungen, das geht schon. Jetzt tun wir singen da bei deutschen
Österreichische Vukovar, das ist zu mir jetzt, gestern war auch in Ungarn und der sagt schon, oh, dich kennen alle da. Und ich sage, warum nicht? Ah ja, du bist schon da, ich weiß nicht wie viele Jahre und die wissen alle schon Deutsch, wie du tust mit denen erzählen. Ah ja, so, mich kennen alle. Ziemlich in Tare, ja, in Tare Gegend. Ja, ja. Da, danke schön. Eto. Jesu li se vaši potomci izjasnili kao Njemci i njeguju li običaje i tradicije vaše nacionalne manjine? Pa sad da, ali prije se nije to toliko ni gledalo, jer oni su gledali da prežive kad su došli iz logora, to je se trebalo onda gledati kako da preživiš sa tvojom obitelji i to. Znači nije se to gledalo, nije se to... Koju poruku bi htjeli prenijeti mladima i budućim generacijama? Pa ja bi poručio da mladi ne daju svoje nikako, nego nek drže do svoga, to bez daljnjeg. Ko što ja svugdje pokazujem i da sam Njemac i da sam kršćanin katolik. Tako bi trebali svi. Evo, hvala vam na razgovoru, bilo je ugodno razgovarati s vama i voditi intervju. Do sljedećeg susreta. Hvala vama, živjeli. Ovo je naša obitelj koja je bila rođena onda kad smo mi bili rođeni u Plavnoj. To je tata i nas 4 djece. To mi je brat koji je gore što mama drži svećenik, a ova je sestra Marija i sestra Katarina i ja Anton. Eto, a on je bio Jakob, tata, a mama Marija. I eto, oni su nas 4 izrodili u Plavnoj i tako da smo se onda slikali da se ima uspomena prije, ono crno-bijela, tako je bilo prije. A ovo su mamini roditelji, tata i mama, a ove druge nemam, jer njih su otjerali u logor i nisu više se njih ni našli, tatine roditelje, to nisu. A ovo sam ja bio u Bačkoj, kad sam bio pre u Baču i igrao sam u folkloru kao šokac i šokica i bunjevac, bunjevačko obučen, vidite, i tako da sam imao te igre koje sam ja jako volio. A ovdje smo mi svi 4, brat, sestra, ja i sestra druga. Tako da, eto, malo da ima uspomene, da se zna gdje sam ja bio, jer ja sam volio jako plesati i dan danas i tako je onda bilo u tom Baču, da su bili šokci i sve te bunjevci, pa sam ja bio u tom i ja sam volio plesati i pjevati i to je to. Ispalo dobro.